I pozdrav, danas ćemo igrati Zombie Block 3D. Ovako. Znači, ljudi, šteta što ne vidim koliko snijem, izvinite ako se zaustavi u vreme snimanja. Samo da options povučem ovako. Resund. Gleda se spono čak. Ok, sa novim slušalicama snimam, znači nove su mi, dobre su, mogu da kažem da su dobre, koristim ih već 2 dana i puna 2 dana, mislim ne puna, prvi dan uveče sam ih koristio, baš sam ih koristio i drugi dan ceo i mogu kažem dobro su. Ono što sad ne vidim nijednog zombija. Ću biti zabavan u ovom klipu, neću biti dosadan kao onaj, kako se zove, nik se zizu, kao vežba, jebo, pa smeta ništa iz vežba. Škola treba vežba, znači baš. Brš. Dobre, viš? Dobre, da. Pa krene korda, ja rekao, a jedan zombi dođe, da, znači baš. Mislim, ne želim se ja, svemu. Jebi ga, jeb ga. Pobio 300 zombija, nema već 2. Evo stupenica, ratečiva. Jebote, da sam umro. Dobro, ljudi, idemo dalje. Snimamo opet. Fuck. Okej. Poputar väl, där ska zamba, 3 zamba. Dobre, brš. Ja sam ti Hitler, znači baš. To. Od je automatsko oružje, nema šta, znači baš. Uj. Bori se, dođi pomoć. Idemo. Pucam, bre, ebo, pa smatene moja. Što da nasi. Ajde, mrš. Jeste. Znam da se ovako vidim, već. Tamo nisam bio, ja mislim. Sam bio tamo. Bio sam u prošlom wavu, ali sad. Ajme ja ovamo prvo.
I rekao zombi gore, ono mislim da će zombi to. Znači ljudi, ovo je čisto zabavanje, ono. Sprdnja. Iako je ovo klasičan gameplay, ono, kažem sprdnja, mislim, zezanje. Ovo sam bio. A vedmo, ovamo možda ima nešto. Samo koliko snimam. Snimam 6 minuta. A još malo. Ali sunce. Okej. What the fuck. Ladno stubovi nema ograda. Ko je debili? What the fuck. Dobro. Razumite. Ma ovdje vidim čisto šta ima. Epa koza. Kuja, sad se skrid jebot nas. Ej, jebika. Ok, idemo u čistu kola da se prolazimo. Znači sa kolima ne možemo da ubijemo zombije, to da znate. Wow, vrati, pogledaj ovo. Ima malo u onaj gradić. Jebote kako sam ušao u greb. Alright. A te pogledati, jebika. Može ovo rekao. Ej, Vladi, neko ti rekao da uđeš. Ajde. A da jebote, ne mogu sada ga isti. Mama, snimam! Ok, evo nas u gradu. U tom gradu. Evo već. What the fuck se desio? A tamo već vidim zombije. Čisto onako da odemo u grad. Pošto je ovo čisto zezanci, ono da igramo igru. Brate, vi smo na wave 2. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se video. Ako jeste, ostavite like, komentar i share. Ja onda brzo završim ovaj epizod.